maske, rukavice i 2 metra od stojanja, život je koji živimo tačno mesec dana. Proleće je počelo, ali su ulice prazne jer smo, kako je predsednik Srbije rekao, u ratu sa nevidljivim neprijateljem. Skupština nije zasedala, niti je verifikovala odluku o vanrednom stanju, što je njena ustavna obaveza. Srbija je danas u ratu protiv nevidljivog protivnika, opasnog i opakog protivnika, kog naša zemlja mora da pobedi. Od tog dana ne rade škole, fakulteti, vrtići, firme, a oni koji najviše rade, medicinsko osoblje, svako veče u 20 sati nagrađuju se aplauzom. Srbija je na 12. mestu u svetu po broju novoobolelih, a na 8. u Evropi, a preduzete mere u našoj zemlji su među najoštrijima. Pre 3 dana broj obolelih od COVID-19 u Srbiji bio je 250, pre 2 424, juče 411, a danas 408. Preminulih je u nedelju bilo 2, u ponedeljak 5, juče 9. U odnosu na zemlju u regionu, Srbija prednjači, jer je juče Hrvatska imala 54 pozitivnih slučajeva, Bosna i Hercegovina 4, Crna Gora 4, Albanija 8, Severna Makedonija 54, Slovenija 8. Srbi se ipak izgleda ne plaše. Nisam siguran da su sve mjere bile najcelishodnije. S druge strane, situacija jeste ozbiljna, u nekih zemljama je mnogo gore nego kod nas. Neke stvari su mogle biti i bolje rešene i kod nas. A da li se plašite? Ne plašim se, ali vidim da objektivno to je napravilo atmosferu straha. Ne plašim se, mislim da je sve ovo malo preuveličano. Mislim da su mere preterane, ako pogledamo ove u okolini zemlje koje, mislim, igre brojaka su malo drugačije, tako da statistika kao uvek može da pokaže šta god hoćemo. Tako da mislim da malo preterujemo, kao i obično, i kad je dobro i kad je loše mi to preterujemo. Ne znam, u početku smo se plašili, sad smo se valjda nekako navikli, ne znam. Postalo je, ne mogu da kažem zabavno, nego nekako interesantno u nekom smislu, ovako kad se pogleda narod pa kako ljudi reaguju na sve to. Neki su totalno oguglali, primećujem da se sve manje koristi ta zaštitna oprema po ulici. Narod koji vidim, a neki su onako, boga mi, pomere se ono, kad vide da nailaziš, pa što dalje ako može po ivici trotoara da se slučajno nesretnete ili tako nešto. Uterati strah u kosti psiholozi tumače kao meru koja je prevaziđena. Nekada davno su tako vaspitavali decu. Ili su i tukli, ili su i plašili, sad će baba rogadate, ili sad će ovi te pokupi, tako da. To je nekada bila pedagoška metoda i možda neki veruju da je to dobro. To nije dobra pedagoška metoda. Neki ljudi će da poveruju pa da se uplaše, a neki ljudi neće da poveruju, reagovaće negativno, buntovno kao što su se neki ponašali. Tako da ja ne bih koristila strah kao motivacioni mehanizam. Ima mnogo, mnogo inteligentnijih. U februaru stručnjaci sa predsednikom koji im je čuvao leđa koronavirus nazivali su najsmešnijim i govorilo nam se da slobodno idemo u Milano u šoping, u grad koji u tom trenutku bio žarište virusa. Samo 2 nedelje posle u obraćanju predsednika čuli smo da nam sva groblja koje imamo neće biti dovoljna ukoliko ne poštujemo mere. U ovakvim situacijama jako je važno biti iskren sa populacijom. Kod nas vlasti su išle iz krajnosti u krajnost. Ni jedno ni drugo nije bilo dobro. Ni podaštavanje, ono, lečit ćemo mi to rakijom, zato što postoje neki politikanski razlog, ajde da mi izguramo izbore pa ćemo videti, a s druge strane i to plašenje grobljima je neukusno. U najmanju ruku neukusno, a uvođenje vanrednog stanja u ovom slučaju svakako je protivustavno. Skupština je zasedala u vreme pegavog tifusa, kada je od te zaraze u Srbiji umrlo oko 300.000 ljudi, jer je Ustav to tražio. Sada Skupštinu niko ništa nije pitao, već su predsednik, predsednica vlade i predsednica Skupštine odlučili da budemo u kućama. Dina Cepenjor, Slobodna televizija.